imao sam tu, da kažem, blažu povredu 5 dana pre početka prvog kola, zbog toga sam bio relativno nemogućen da pružim sve maksimum u prvom kolu u Palanci, koja, da kažem, je bila izuzetno, izuzetno bitna utakmica za nas. Prva utakmica u gostima, težak teren, oni prvi put igraju ovu ligu željni dokazivanja, tako da je to vrlo, vrlo bitna pobeda koju smo uspeli da dobijemo tamo. Sad, naravno, pozvali publiku da dođe da nas podrži, prva utakmica, druga sezona u B ligi, da mi smo prošle sezone, znači, imali dosta pobjeda kući, da pružit ćemo im dobru partiju, bit će zadovoljni igrom, tako da ih pozivam da dođu u što većem broju da nas podrži.